nismo uspeli da sačuvamo, ovaj, mnogo je tu nekih razloga, pokazalo se da nemamo dovoljnu energiju za ovaj, pozitivan rezultat. Ja sam pozdravio da će nam iz dobra ekipa pismena koja zna da igra, ali ovaj, nažalost pokazali smo da još nismo spremni za neke veće domete u kontinuitetu, znači da imamo neke rezultate u nizu i da onda ovaj, sa ovom pobjedom bliž bili gore među pet ekipa. A nažalost, ovaj, mnogo stvari nekih, pogotovo kadrovskih u sredini terena, gde nismo imali rešenja, nismo imali tu nekih zamena, povreda ovih nekih igrača koji tu mogu da odrade i da odmene. Ovih kola smo to nekako krpili, radili, međutim, ovo, nažalost, danas nismo uspeli, napravili smo mnogo nekih grešaka individualnih, opet dovodili protivnika u neke situacije da nas ugrožava, gde sami ovaj, pogrešimo, izgubili smo mnogo nekih duela u sredini terena koje ne smemo da izgubimo i povrh svega se desi ovaj, da izgubimo mnogo lopti ovaj, u najobičnim stvarima u pasu, znači da pogrešimo, da dajemo čiste lopte protivniku u noge. I pored toga smo imali neke šanse koje, nažalost, ovaj, nismo iskoristili, nije bilo dovoljno siline u tim nekim našim napadima, nedovoljno koncentracije. Sve ove lopte što su išli okvir gola protivnika, to je Domišo Ljubić lako skupio, znači bez nekog intenziteta, bez udarca pravog. Tako da kažem, izgubili smo utakmicu, možda po nekoj igri, po ovim sve što se dešava, po šansama možda je realno da bude nerešeno, ali surovo smo kažnjeni, nažalost, ovaj, tim drugim golom i onda nije bilo dovoljno energije da se vratimo.